Des masonerija, Valtez ovde. Dobrodošli u novu epizodu mog serijala New You. Subota je ujutro, tek sam se probudio. Malo sam danas duže spavao nego obično. Volim tako kad imam vremen da odspavam, jer inače spavam vrlo malo, nažalost. Ovdje je dnevno svetlo najbolje u stanu, to bi Sale cenio. Danas imam gomilu obaveza, ali snimat ću dosta toga sa ovom kamerom. Treba da pošaljem ovom momku što je dobio na giveaway paket New You. To ću uskoro uraditi u 1.15 busa, on iz Rume. Treba sad idem tamo da pokupim to uskoro. Pričat ćemo o gomili nekih stvari kasnije. Samo da kažem, jutro sam imao najniže vaganje, 84,4. Iskočit će nek vaga na ekranu. Malo sam usporen zato što sam tek probudio. Borbi protiv masti se priključuje i novi pomoćnik. To će biti Animal Cuts. To je jedan najpoznatiji sagrevača masti. Oduvek sam želeo da ga probam, pa sam iskoristio priliku sad da to uradim. Jasno mi je da ovaj sagrevač neće potrošiti ni grama masti više nego što bi ja potrošio, ali može pomoći da budemo boljeg energetskog stava i da malo se bolje masti metabolišu i tako te neke stvari. Znači, sad ću da ga isprobam. Danas je samo test run, zato što od ponedeljka počinjem ceo tretman, pa ću vam u nekoj sljedećih epizoda pričati kako radi. Možda ću vam samo reći sutra u nekom momentu kako ovaj paketić radio. Piju se 2 paketa dnevno, narednih 20 dana. U svakom slučaju ja ću sad to da drmnem. Ovo snimam telefonom, čisto da vidim kako snima. Termos i litar zelenog čaja, tek sam ga skuvao, tako da ću ostaviti malo da se hladi pre nego što ga zatvorim, jer ovaj termos može u frižideru da drži toplinu jedno 10 sati. Ovo ćemo ostaviti ovdje jedno vreme da se malo ohladi, kasnije ćemo staviti frižider. Počeo sam pre 2 dana da pijem litar zelenog čaja dnevno. Ovo je neki fancy zeleni čaj, znači iz Austrije, u rinfuzi, ali je sa ukusom manga, pa zanimljiv mi je za sad, dok me ne ubije taj ukus manga, ali u suštini kupit ću ja i ovaj obični u zdravoj hrani. Zeleni čaj je brutalan. Vreme je poprilično neprijatno, ali dobro, to nas neće zaustaviti. Upravo sam na putu do Dume da pokupim paket hrane. Kazat ću vam gde se nalazi Duma ako ćete nešto dođete naručiti ako ste Novog Sada, pa da pokupite sami. U svakom slučaju nosim tacne neke što su ostale kod mene. Njihove, slušam dobru muziku. Idemo dalje. Stižemo polako do Dume. Evo ga lokal tamo. Ulica Dimitrija Vramovića. Mislim da je broj 5. Ja ću sad idem tamo. Evo ga, 2 kese. Paket. Mogu vam reći da je poteško. Ovo je duplo. Momak je to fino osvojio na giveawayu. Čestitam. Da, ovo je već još giveaway, ja samo ne znam kada. Sad idem na železničku stanicu. Evo me masonerija, upravo sam stavio na bus ove obroke za momka koji je to dobio na giveawayu. Za Bojana iz Rume. Zvao sam ga sad na telefon da mu to kažem. Bus je Phoenix G i Z. Počastio sam vozače malo. Ja se nadam da će to sad sve stići, on će meni kasnije poslati poruku da vidim kakvi su bili obroci te stvari, možda ću vam ostaviti negdje na ekranu ako stigne. To je to za sad, ja njemu čestitam još jednom i sve je prošlo kako treba taj giveaway. Giveaway ćemo raditi opet, samo ne znam kad, za nešto drugo. Ako ste iz nekog drugog grada van Novog Sada, ja vam mogu ovako lično poslati, ali ako uzmete paket, mislim uzmete onaj selection paket i naberete 5-6 različitih elemenata, jer kao što vidite mene ovo košta peronska karta plus vozačima, ja spuku 500 dinara. Što nije nikakav problem za ovaj giveaway, ali ako budete naručivali nešto, za sad mogu ovako da vam pošaljem, ali kažem, to i mene košta, tako da ja bi bio u minusu, ali eto, učinio bi vam uslugu ako baš želite da naručite. Radimo na tome da to bude standardna stvar da šaljemo u druge gradove preko kurirske službe, ali moramo samo dogovoriti sa nekom dobrom kurirskom službom, jer posebni uslovi su za transport hrane. Ne mogu da ćete vi nešto nositi dole u Niš, razumeš, a da je vrelo, pokvariti se sve živo, kao na primjer smoothie i mlečni proizvod. Tako da moraju imati posebne frižidere, šta ti ja znam, u kombijima. U svakom slučaju još smo u pregovorima. Kažem, ako baš imate želju da naručite, a negde ste van Novog Sada, smislite neki programčić, skupite keša, pa ja ću vam poslati lično ovako na moj trošak. Zeleni čaj, uzeo sam jedno 200 grama, valjda će mi trajati jedno 7 dana. Mada dobro, onaj mango imam, kombinovat ću ta dva, bude lepši. Inače, kad se zeleni čaj ohladi, ubacite jedan C vitamin, Biofarov, od gram,
i totalno mu ubije količinu, bude baš lepo piće. Ja to kad se ohladim dunem za jedno sat vremena litar i da me Bog vidi. U suštini možda bi ga trebalo piti malo raspoređenije za najbolji efekat, ali koga briga, nekako mi sviđa piće. Zamenit ću deo vode sa njim u naredno vreme. Posebno danas i sutra. Mogu vam reći da je Animal Cuts baš bio udario u jednom momentu. Znači, tačno sam se preznao. Baš jako udario, nisam to očekivao. U svakom slučaju, bio sam još dodao jednu kofeinsku tabletu, pošto on ima jedno 200 grama kofeina, to je meni malo, ali nisam to trebao da uradim, zato što mu trebalo neko vreme da udari. Ali evo sad je popustio taj inicijalni kik i fenomenalno se osjećam, baš je potentna stvar, sviđa mi se. Baš će im pomoći u dijeti da budem ono full energy ako sam low calorie. Završio sa mojom prvom Solarium sesijom za ove pripreme, pa otprilike svaki drugi, treći dan ću ići na, ne znam, 10 minuta recimo. Danas sam bio za prvi put 7. Ja obožavam Solarium, meni je tamo jako fino. Onda nisam bio jedno, ja mislim od 2015. 16. ne znam, ne sjećam se. Nije bilo potrebe, rađe bi pocrneo napolju, ali kažem sad ovo za ove pripreme ne mogu napolju jer očigledno vreme nije za to. Uradio sam jedan primjer, ajde malo ću ovdje da odmorim. Intermittent fasting, a to je kad 16 sati recimo ne jedete, 8 jedete ili zavis koji time frame izaberete. U svakom slučaju danas sam preskočio doručak. Zašto? Zato što sam žurio, ajde da vidim kako će ovaj kac da radi i sve to. I sad idem kod mojih u Eterit na ručak, tu ću onako fino da jedem. Ali ću danas da poteram po hidratima generalno, zato što već doredim jedno punjenje da sutra na tom pozingu sledećem koji ćemo snimati izgledam bolje. Smanjit ću danas vodu, znači ono, ne puno, ali za jedno 50% od ukupnog. I poterat ću hidrate na sumo i iskreno još jedno 400 grama hidrata plus. Tako da, možda uradim eating challenge, neke štrudlice da pojedem nešto. Da će to biti sledeći klip. Dobra ideja. Mi smo dugo radili eating challenge. U svakom slučaju, idem sad na ručak, možda ću vam i tamo nešto snimati. Sad imaš neke ja pravila. Nakon toga idem po štrudlici. Znači baš da ga poteram. Mada ću imati i naporan trening, baš ću morati dosta hidrata uneti da bi sutra bio full, pošto sam prilično flat danas. Masonerija, ipak sam odlučio da uradim ovaj eating challenge ovdje u velikoj epizodi. Iskreno ne znam da ću uspeti iz razloga što nisam baš dugo jeo ove štrudlice. Ovdje imamo naravno medela od smokve i mešano voće. Ove ostale štrudlice ne priznajem. Jelen krigla, neizostavni član. Ovdje je jedna guarana. Guarana ima 11,5 grama hidrata na 100 ml, što će reći nekih 57,5 grama šećera na ovih pol litra. Nisam bio u guarani do septembra. To je napomena za ovaj challenge. Ko ne zna ko je noviji, ja imam ceo serijal za ove challenge, ali kad budemo radili to sa štrudlicama bit će jedno 50. Ovo sad je, ja mislim, 2 puta po 12, pošto sam naglasio ranije u klipu da ćemo se puniti šećerom, živjeli, ona je tu da nam pomogne. Štrudlice imaju makro, se kaže, 100 grama, 370 kalorija, 8,3 grama masti, 69 grama hidrata, od kojih su 38 grama šećeri, 4,8 grama proteina, vidite, ima i proteu. Ja ću sad otvoriti par komada, sad ćemo ovdje sve, ovo ćemo staviti i stavit ćemo i ove, i ovu štrudlica. Pa ćemo to probati da pojedemo za neko relativno kratko vreme. Ako mi ne uspe za kratko, poješću po narednih sat vremena. Hajde da vidimo da ovo uradimo malo evo za zabavu, pošto ako se već punim hidratima, pa da to bude i zanimljivo. Otvorit ću ovako 3-4, pa ću ih otvarati od jedne na druge.
upalit ćemo štopericu pa da vidimo koliko se meni vremena treba da ja pojedem 24 ove škruglice. Da li uopšte mogu, možda nisam malo želudac smanjio kad sam na ovoj tepki, a i ručak sam završio pre 2,5 sata. Tako da i to imamo u vidu, vidjet ću šta sam sve pojeo. Nije ništa preterano, ali opet zauzme mesto. Tako da sad ćemo upaliti štopericu, štoperica, štruglica, stavit ćemo start. A su dobre štruglice, samo ih malo poteško jesti. Otišlo za 3,30 minuta. Naišao sam na par baš suvih, malo ih je poteško jesti. Dobar je rok, sad se pogledao, ali baš je problematično. S tim da su ove od mešanog voća bile neke jako tvrde, ove od smokve su bile vrh. Mislim da sam mogao dobrih minut ranije da ove nisu bile tvrde, ali iskreno mnogo je teško ovo pojesti, zato što su generalno suve i bez neke tečne sa strane apsolutno ne moglo. S tim da ako bi se baš isfosirao, mislim da mogu da se pojedu 3 pakovanja. I ako bi se pripremio za challenge tako što bi jedno vreme bio gladniji i tako te neke stvari, da imam vodu, mislim da mogu 3 pakovanja da se obrnu, to ćemo ostaviti za epizodu All Kinds of Games, mada mislim da ću promeniti ime tog serijala u kontejner. Vidjet ćemo još. U svakom slučaju, napravio sam ovdje haos, ovo će sad biti, čak da baš da se računam ukupan broj kalorija. Prvo ćemo guaranu. Guarana ima 11,5 puta 5, 57,5 puta 4, ima 230 kalorija iz ugljenih hidrata, a ovo ukupno ima 370 puta 4,8, jer svako pakovanje ima 204, znači to je 480, to je 1776 plus 230, 2006 kalorija sam pojao za 9,8 minuta i popio dobro. Ovo nisam ima šalio, razumete šta se da. Ukupan broj hidrata koji se nalaze u ovome svemu što sam ja sad stukao je 69 puta 4,8, 331 plus 57,5 iz guarane,
blizu 400 grama, što sam i rekao danas da ću na ukupnu moju ishranu dodam još 400 grama hidrata danas. I sutra ujutro će biti još dodatno hidrata u odnosu na regularnu ishranu, bar jednom 150-200 grama. I kad se to sve usvoji, idem na trening da radim grudi i leđa, hipertrofni trening, s tim da ću još smanjiti intenzitet nego inače i radit ću još volumena da pump baš poiskače i onda ću da vam snimam pojedina. I šta, to je to, nadam se da ste uživali u ovome ili ste se zgadili, ja sad ne znam. Ja sad ovo moram malo da usisam jer sam napravio haos. I to je to. Kasnije idem valjda na leg day ako stignem, ja mislim da hoću, tako da vidimo se. Još jedna banana za kraj. Evo nas u mom sablasnom liftu, dobio je taj prider od Željka Exa. Idem na viskovolumenski hipertrofni leg day. To u suštini nije teško, ali taj volumen mene uništi, ja to ne mogu. Malo će biti zajebano, znači strulice nisu svarile, ali to je u stvari dobro jer će se svariti posle, kad završim trening i ući u depoje glikogenske za sutra, što mi treba. Ali možda se isporećam, tako da vidjet ćemo što će biti. Ali nemam nešto previše vremena, moram još da završim kod kuće, tako da ću možda malo manje odgledati, snimit ću vam vjerojatno po jednu seriju od neke važne.
Masonerija moja danas je sledeći dan nedelja. Ustao sam već neko vreme, sredio nešto. Ima sad da snimam kako vam pravim moje palačinke. Ali prvo samo par napomena za ovaj trening što ste vidjeli. Danas ne znam da ću snimati trening uopšte, vidjet ćemo. Trening je hipertrofnog tipa bio za noge i fokus je na kvadricepsu, zato niste vidjeli nijednu direktnu vežbu za ložu. Naravno, loža uvek radi, ne možete i nju isključiti, ali sve je orijentisano na kvadriceps. Zato što mi je to slaba tačka, on je procentualno slabiji odnosno moju ložu, zbog toga mi je lošiji čučanj, mislim jedan od razloga. Tako da celu hipertrofiju nogu teram na kvad i definitivno ima razlike, mislim već u polostima ovamo. Fokus je na volumenu, s tim da kako definicija bude išla, malo će više fokus biti na intenzitetu. Kad se vratim na neki oblik mase, opet ću prebaciti fokus na volumen, tako da ništa nije u suštini teško, ali jednostavno ima 5 vežbi i nakupi se gomila volumena. Ja sam vama snimao samo po jednu seriju, radim vežbu po vežbu, eventualno neka napravim super seriju kao juče između onog leg pressa i prednjeg čučnja. Kao što rekao, nije težak trening, ali ubijem, oduži se, baš onako bude zahtevan trening, da kažem. Definitivno ima efekta, znači na kvad osjetim razliku i nastavit ću definitivno da radim bukvalno duži niz godina ću nastaviti da radim takav jedan trening. Samo ću ga vremenom sve otežavati i otežavati kako bude potreba. Ali krenuo sam vrlo lagano, planiram da zadržim to neko vreme dok taj volumen ne bude. I to je to od napomena. Idem sad da vam snimim kako pravim palačinke. I došli smo do toga da ćemo praviti baltezove palačinke. Ovo je keramički tiganj, malo je izgreban zato što su ga pravili žicom, ali to sad nije tema. Ali će biti savršen, to jest idealan za pravljanje baltezovih palačinki. To ću vam ja sad pokazati kako. Treba nam 4 sastojka, inicijalno, mada može to da se i menja. I da napravimo jedno 15 komada i da nas Bog vidi. To je to. Ovdje imamo ta 4 sastojka, nalaze se so, jaja, vega, integralno brašno koje ja koristim, vi možete koje god hoćete, sveže mleko, možete koristiti bademovo ili sojino, ili otkud znam, ili punomasno, ovo je od 1,5% masti, mada ono od 2,8 bolje radi, ali nema veze. Ovdje imamo ringle, palimo ovu manju i pre nego što počnemo išta da mutimo, stavit ćemo tiganj da se greje. Tiganj mora prvi palačinke da bude prilično topao, s tim da prva može biti malo tamnija, onda se smanji za jedno pola ovog, ili možda čak i ceo, zavisi koliko je vreo, i pečete dalje, regulišete na svaku sledeću palačinku toplotu. Krećemo da pripremamo to sve. Prvo što ćemo uraditi, sipat ćemo mleko. Koliko treba. Recimo ovoliko. Jaja. Ja ću uzeti 4 komada, također isto ide po potrebi na osnovu toga koliko ćete palačinki napraviti. E sad, jasno je da ovdje mogu biti samo belanca, za one kojima se ne uklapa u makrose, ali ja stavljam 4 cela zato što bude bolji ukus i bolje se peku, a i kad je punomasno mleko također bude bolja situacija. Malo sam ovog belanceta prosuo, dobro. I sad kad smo to pomešali ta dva, dodajemo još i so. So se uvijek dodaje u nekoj količini. E sad, po pravilu bi tu moglo još da se stavljaju soda bikarbona, prašak za pecivo. I onda ide manje jaja, a više mleka procentualno, kad bi pravili prave američke palačinke. Ali onda bi dobili neku gustu smesu i belanca se, ako stavljate još dodate belanca, umute u sneg, kako kaže Dunja. Da bi dobili neku smesu koja je onako tvrđa, lepljivija, da bi oni bili onako podignuti. Pošto mene to mrzi da čekam, a i kažem, ako bi stavio 4 cela jaja, to možda ne bi ne uspelo zbog procenta masti. I onda ja pravim njih ovako bez toga, da budu onako malo gumeniji i da budu pljosnati. U suštini se može i više pojesti, tako da meni to mnogo više odgovara nego da budu onako prozračni i lagani kao prave američke palačinke. Ovo mešate dok se sva žumanca ne rasture, s tim da smesa mi je malo previše žuta, pa ću da dodam još mleka. Vidite, znači, to zavisi od mnogih faktora, ja nemam predstav koliko toga ide. A da napomenem da so ide skoro u sve, posebno testa, zato što daje drugačiju strukturu. E sad neki mogu da stavljaju ovo i ulje, i šećer, to je sve nepotrebno. Kad ovo umutimo, dobro, da ne vidimo ostatke žumanaca. Ovdje možete vidjeti kakva je to otprilike smesa, znači malo ona peni.
To je dobro. Sad ćemo da dodajemo poslednji sastojak. Taj poslednji sastojak je Vega integralno brašno. Vega pravi raznorazna brašna, meni se ovo pšenično integralno najviše sviđa. Stavimo ga ovako, prilike. I opet mešamo. Si neko reći koliko treba, šta treba. Treba onoliko da smesa bude odgovarajuća. Ona mora biti tečna, ali poprilično gusta. I vrlo je bitno da se i ovo dobro izmeša da bi svo brašno se rastvorilo, da ne ostanu grudice. I također je bitno da znate da će smesa da se vremenom zgušnjava kako vi pravite palačinke, tako da na početku mora biti nešto ređa nego što bi bilo idealno da se ne bi zgusnilo kasnije, da ne moram da dodajete mleko ili vodu. I da, mleko ne mora ići celo, može ići i pola vode, ali lepše ovako. Kao što rekoh, ovo je moj inicijalni recept, ali on može da se menja zavisno od potrebe. Znači, mogu biti samo belanca, može biti drugačije brašno, mogu melanca da se mute u sneg, možete stavljati prašak za pecivo, možete stavljati vej delom umesto brašna, možete pola s mlekom i vodom, može da ima jedno belance, znači ima gomila različitih sadržaja, ovako ih samo ja pravim. To je moj recept, a valjda ste došli na moj kanal da vidite moj recept. Zašto i pravili sve isto kao neko drugi. I ovakve palačinke jednostavno najviše vode. Budu mi najbolje. Mogu da ih pojedem 5-6 i tako unesem gomilu hidrata. S tim da, ako bi baš bio na dalje u definiciji, izbacio bi 2 žumanceta i dodao još jedno belance, znači bilo bi 2,3 belanca na ovu istu smesu. I možda ne bi bilo celo mleko, nego recimo 75%. Brašno bi zadržao, so bi zadržao i tu bi bila jedina razlika. Blizu smo te neke smese koje nam treba, samo još malo da vidimo. Ovdje možete vidjeti kako to prilike treba da izgleda. Ovo je ta neka gustina na početku. Može još malo eventualno gušće, ali ja neću. Ovako ću ih lakše uliti u tiganj. Vidite koliko kasni taj krug iza biljuške. To je ta neka smesa savršeno. Odavde će biti po nekim mojim procenama 17 palačinaka. Treba vremena da se to ispeče, ali su ukusne i dobar su doručak i mogu da se jedu kad god, možete da ih mažete čime god, ja volim da ih mažem pekmezom. Pričat ću vam zašto kad dođemo do toga. Testiramo. Sad ovo vam ne mogu preneti, ali ja otprilike znam kad je dovoljno vreo tiganj, kad ovako stavim ruku, zato što sam ovo radio već 720 puta. I ono što ću ja sad uraditi, smanjit ću za pola i počet ću sad da ulivam smesu, malo ćemo je promešati, vidite kako je već ona gušća, zato što hidrati vremenom vuku tečnost. I ono što ćemo uraditi je sljedeća stvar, ulijemo, čujete zvuk? To je to. Tako ćemo ulivati, palete vi to, tako ćemo ulivati dokle god imamo smese. Pojavili su se gore balončki. Sad ćemo malo probati ovako sa strana, vidite odvaja se vrlo prosto. To je zato što je vreo tiganj. Okrećemo i ova je malo tamnija kao što sam rekao da će biti, ali u suštini nije, pogledajte kako to glatko. Pogledajte, evo odmah se ne lepi, znači vrh. Nismo stavili ni trunku ulja i ja sad ovako malo pritiskam sa strana zato što se ona diže sa strana, zato što od jaja je malo gumenijeg tipa. Vidjet ćete o čemu pričam kad je izvodim. Nadam je da se digne. Malo je pritisnem, ono je bilo možda 2 minuta kasnije, vidjeli ste balončiće. I to je to, pošto sam ja smanjio ringlu, svaka sljedeća će biti svetlija. Otprilike na 2,5 na moje peci se dobro peku. Eventualno vremenom moram malo na 2 još da spustim pa da vratim na 2,5, jer 2 je definitivno malo kasnije ne budu dobre. I to je ta palačinka, savršena. Pogledajte vi to. Glatko, lepo, a vidite malo je gumenija. To one prave američke ne mogu, ali ja volim ovako. Idemo iz početka, malo promešamo smesu i
ulijemo sljedeću. To je to. Kao što rekoh, 17 puta. Da dam još par smernica dok se još ove posljednje palačinke peku. Možete ih sa slanim praviti, na primjer, ja volim kombinaciju ela sir plus domaće kobasice. Možete ih mazati sa nekim stvarima manje zdravim ili više zdravim. Nije ni bitno, recimo. Ja volim ovaj sweet diabetes sa fruktozom. To je neka imitacija krema, ali ima dosta masti, ali je lepo prilično. Kikiriki puter. S tim da ja najviše volim kombinacije sa pekmezom. Zato što pekmez generalno ima isključivo šećer, nema masti i jako je dobar. Brzo se vari za brzu energiju. S tim da imate ove light verzije pekmeza koje na 100 grama imaju 30 grama šećera. A koliko vi pekmeza stavljate na jednu palačinku, mislim jednu malu kašiku, to je možda 10 grama. Tako da na 3-4 palačinke imate 10 grama šećera, a slatko jede. Tako da pekmez je brutalna stvar. Danas ću ja recimo popiti whey zajedno s ovim, inače napravim sludge od whey-a, to imate u prošlom klipu kako izgleda. I onda mažem nekad i sa tim sludgeom palačinke, tako da imate raznorazne opcije. Evo ih masonerio, sve su gotove. I sad morate da pogađate koliko ih ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Zvali su me procena. 17. I sme se video. Ja ću sad da probam da ih mažem kao što sam rekao s ovim nekim pekmezima. Imam 3 različita koje ja mi donala iz Austrije. Ne znam koji ću prvi. Danas ću izabrati jedan. Verovatno ovaj. Šta je ovo? Himbeer. Znači malina. I jedan whey da popijem i kasnije trening da odvalim. Ovaj džem je vrhunski. Neko drugi jede kobasice i maže sir. Ja ću na slatko, palačinke, whey, voće. Prijatno! Evo nas u Prime-u, imam puna 2 sata da uradim ovaj trening. Biće super serije grudi i leđa, visokovolumenski, manji intenzitet nego inače. Zato što hoću da postignem maksimalan pump i onda ćemo raditi posing. Pa ili stići da ga uradim. Ostaje da vidimo.
danas došli smo do posljednjeg dela klipa, to jest informativnog dela. Tema ovog klipa, vidjeli ste iz naslova, je rotacija hidrata. Pričat ćemo sad kako se to radi, zašto, čemu je caka. Samo ime toga kaže većinu onog što treba da se zna, to je da rotiramo količinu ugljenih hidrata zavisno od dana u kom se nalazimo i postoje samim time dve opcije. Jedna opcija je da planski imamo rotacije, znači 2 dana recimo nisko, pa jedan srednje, pa jedan nisko, pa jedan visoko ili kako god već rasporedimo, ili da rotiramo ono što ja trenutno radim, hidrate na konto potrebe u tom danu, na osnovu toga šta smo radili juče i šta ćemo raditi sutra, da svaki dan imamo drugačiji odnos ugljenih hidrata u odnosu na ostale makronutrijente, gde će masti i proteini biti približni svaki dan, ugljeni hidrati različiti. Krenut ćemo od ove prve opcije. Dosta Amerikanaca recimo ima stacionarne programe, znači on utorkom radi to i to, četvrtkom trenira to i to, tako i tako, tako i tako, i onda oni mogu da uspostave taj rotacioni sistem na osnovu kojeg dan u nedelji i to pali super zato što se telo navikne u suštini. Se neko reći, pa zar nije loše se telo navikne? Pa nije, zato što postane vrlo efikasno u korišćenju toga što mu ti daješ. A ako mu ti daješ ono što je adekvatno, a on je plus efikasan, to će biti dobro. Loše je da se navikne nešto što nije adekvatno. Ovdje je malo teže kod nas uspostaviti tako nešto, zato što je život drugačijeg tipa i mnogo je bolje raditi ko što ja radim, bar po meni. Na osnovu toga šta ti je potrebno taj dan, toliko hidrata unosiš. Rotacija hidrata ne mora samo da se radi na dijeti, ko što ja sad radim, tako može da se živi generalno, da se radi, znači ne moraš imati ni masnu dijetu, jednostavno da život napraviš tako u svrhe zdravlja, u svrhe generalne ishrane, da menjaš ugljene hidrate na osnovu toga šta ti je taj dan potrebno. Iskreno smatram da su rotacije mnogo dobra stvar. Sljedeća epizoda će biti da low carb dijete ili tako nešto. Sad ću dati neke prednosti rotacije. Zbog tih visokih dana koji su relativno ograničeni, vi nikad nemate taj osjećaj gladi te dijete, tog momenta gde vaše telo hoće da proždere kantu sladoleda. Dok na primjer na keto dijeti, iako nemate napade gladi, ako je dobro podnosite, kao što sam naglasio prošli put, može se desiti da vremenom jednostavno hoćete da pojedete nešto slatko. Plus ste ograničeni. Ovdje imate te različite nivoje kalorija i hidrata i ti visoki dani i srednji dani, dokle god možete da ih imate, vam doprinose od toga da jednostavno nemate želju čitujete i ostale stvari, jer jednostavno imate te visoke dane koje možete iskoristiti kako da. Ko uklapa makrose, njemu još bolje, zato što onda može da uklapa i pice i sladolede. Koliko god može. Smatram da rotacija hidrata sa tim visokim danima mogu da potraju i 3/4 dijete, jednostavno izbjegavate te cheat dane, cheat obroke, jer nema potrebe. Možete ih ubaciti taj regularan. Kad je low dan, jednostavno kažeš sebi danas nisam bio vredan, ne idem na trening, kod kuće sam blejen, gledam film, ne trebaju hidrati i kraj priče. Nećeš ih pojesti, pojest ćeš lupam 50 do 100 grama i završeno. Ali zato sutra, ako je leg day, udarit ćeš 400. Nemaš nikad osjećaj kao da si na dijeti, a performans u teretani će biti brutalna. Zato što glukoza je ipak primarni izvor energije u telu i vi ako uspete tu glukozu da naterate u mišić na vreme, svaki trening će vam biti dobar čak i u najgrđem delu dijete, jer ćete uvijek imati glukozu u mišićima. Rotacije su trenutno i popularne dosta i ja se nadam da će ostati tako zato što stvarno su najbolji vid dijete. Kasnije kad odete u neke dubine, znači jednostavno ćete imati više tih low dana, ali to je kao da je low carb, samo što s vremena na vreme dignete da ne pada stalno. Znači ako recimo jedan dan samo dignete, možete naravno 3 dana da vozite na tome. Smatram da stvarno rotacije su zbog tog performansa i tog osjećaja da niste u dijeti jako dobri. Znam gomilu ljudi koji su sa rotacijom imali jako dobre efekte i ja evo trenutno za 4 nedelje imam fine efekte, pozitivno ste vidjeli. Rotacije su eto vrlo prosto sam objasnio, a smatram da je sve jasno. Ono što bih ja preporučio je da, zavisno od toga koliko vremena imate za dijetu, imate što više tih velikih dana i da nisu zajedno. Zato imate te velike, srednje i low dane. Low dane iskoristite kad ne idete na trening, medium dane kad recimo niste jako umorni, idete na neki relativno lakši trening, naprimjer radite samo ruke ili ruke i ramena, tu iskoristite medium dan, a kad idete na leg day, znači poterajte te hidrate pre tog treninga onako dobrano, da bi mogli da uradite taj recimo viskolumenski leg day. I to je neka moja preporuka kako koristiti, s tim da možete da probate i onaj američki sistem kako ga ja zovem, gdje ste vi utokom toliko, srednjima toliko, što toliko, pa sad kako vam se uklopi.
Mislim, s takvim jednim principom bilo najbolje i da imate stacionarni program treninga, da utorkom treninga, to da sredom treninga, to ko to može da izvede, to je u suštini jako dobro. Sljedeća epizoda će najvjerojatnije biti low carb dijeta i možda ubacim samim time low carb bez low fat dijeta, pa ćemo napraviti neku paralelu. Ja ih sad radim i do sad u suštini sam imao mnogo tih visokih dana, evo izgubio sam 4 kg 4 nedelje i mnogo bolje izgledam, to ste vidjeli. S tim da naravno naredne 4 nedelje ću imati manje tih high dana, ali ću povećati intenzitet treninga tako da će mi generalno trebati manje energije, jer će treninzi biti intenzivniji i kraći, znači volumen će biti malo manji. Jer najveći problem kod manjka glukoze je što ne možeš dovoljno volumena da spržiš. Ako želite da naručite neki paket od Dume New You preko mene, možete da mi se javite. Držim povoljno online coaching i personalnu Prime-u, tako nešto interesuje možete da mi se javite. Nadam se da vam se sviđaju i dalje ove dugačke epizode. Treća je isto prošla kao i druga jako dobro, ima preko 3400 views-a. Ova će biti najvjerojatnije najduža, ali evo, snimio sam vam pogledaca materijala. Iskreno se nadam da ste uživali i da vam se sviđaju i da treba da nastavim da pravim ovakve epizode. Između ove i sljedeće epizode će biti još jedan manji klipić, radit ću jedan challenge sa limunom, prozvan sam od strane gazda Johnny-a, tad ću još naglasiti gomilu neke stvari, samo čisto sad da vam kažem. Najvjerojatnije izlazi u četvrtak ili petak, hvala što ste gledali ovaj klip i ne!